Ćao svima, dobrodošli na farmu Kunića Mijatović, ja sam Sloba. Morao sam malo da ugasim ventilaciju kako bi bio malo bolji, da kažem, kvalitet zvuka. Teo sam juče da izbacim video, do duše imam nasnimanih klipova, samo ne mogu da stignem da ih, da kažem, izeditujem i postavim na YouTube, ili imam dosta obaveza. Ono što je današnja tema našeg klipa, a verovatno će dosta vas da zanima, jeste zašto kunićima udare sline na nos, zašto šmrcaju i zbog čega dolazi do šugarca u ušima. Verovatno je dosta vas naišlo na taj problem da su uši šugave, da se pojave kraste i da jednostavno kuniću curi nos. Tako da ostanite do kraja videa, pogledajte šta sam zabeležio i šta ću danas da vam ispričam. Tako da, ono što sam zaboravio je još jednu stvar, tako da hvala vam na 500 subscribera na mom YouTube kanalu. YouTube kanal sam otvorio u 12. mesecu, već 15.12. 2020. godine sam krenuo sa snimanjem, što je nekih malo manje od 2 meseca. Kanal je pokrenut, ovo pričam za sve one nove ljude koji su na kanalu, kanal je pokrenut iz razloga edukacije drugih ljudi, jer jednostavno uvideo sam za ove neke 3 godine da dosta tih ljudi ne zna o samim kunićima, nema ko da im kaže. I želim da svo ono znanje koje sam ja stekao u samoj mojoj proizvodnji kunića prenesem na sve te ljude koji žele da se bave sa kunićarstvom, da prenesem znanje na ljude koji ne konzumiraju meso kunića u nekim većim količinama, jer jednostavno imaju predrasude prema tom mesu i ne znaju koliko je zdravo. Iz tog razloga sam pokrenuo ovaj YouTube kanal kako bi radili na nekoj, da kažem, vrsti edukacije. Tako da još jednom vam hvala, svi oni koji se niste prijavili na moj kanal, a pratite naše klipove, prijavite se na kanal kako bi, i pritisnite tamo zvonce kako bi dobijali jednostavno notifikacije kada izađe novi video, kako biste bili u toku sa svim stvarima koji se dešavaju kod nas na farmi. Tako da, hvala vam još jednom i se vratimo na temu. Znači, rekao sam, današnja tema videa jeste zašto vam kuniću sline udaraju na nos i zbog čega dolazi do šugarca u ušima. Ono što je prva stvar, pričat ćemo o samom tom slinjenju kod kunića, zašto kunić krči jednostavno unutra, i sad ću da vam pojasnim par stvari šta se meni u praksi pokazalo da je to i kako sam uspeo da rešim samo to šmrcanje. I mislim, do duše imam u nekim merama, ali ne kao pre, pojavi se jednostavno. Ono što je prva stvar jeste problem u samoj hrani, jer imate verovatno dosta vas je naišlo na hranu koja je puna prašine. Ono što sam ja promenio kod mene na farmi jeste da svaki put kada sipam hranu, gledam, napravio sam neko sito, da provejem tu hranu kako bi ta prašina ispala i jednostavno kunić ne bi udisao na nos. Ono što je druga stvar što treba da obratite pažnju jeste da hranilice izbušite. Ili kupujete izbušene hranilice sa donje strane, imaju sitne rupice, kroz te rupice ispada sama ta prašina prilikom kunića, dok kunić jednostavno konzumira tu hranu, ta prašina koja je sitnija, koja može da mu naškodi, ispadne dole na ovaj lip. E sada, to je jedna stvar. Druga stvar jeste vlaga u objektu. Vlaga u objektu je jako veliki problem, pogotovo kada su objekti ne koristi ventilacije u objektima i ne provetravaju se redovno, ne kažem, nemaju svi jednostavno ventilaciju i nemaju veliki broj kunića kao ja, ali jednostavno, verovatno imate neka ulazna vrata, prozore, odškrinite to kako bi jednostavno ulazio svež vazduh i nekako sušio prostoriju, jer jednostavno taj njihov izmet i sam taj urin je jak i kada stoji dugo ispod njih, zna da napravi problem tog šmrcanja, jednostavno im se diže nos. E sada, verovatno nekolicina vas ima tepsije, nema ove kose limove ko ja, nego tepsije. E sada, zašto su tepsije? I ja sam naišao na taj problem sa tepsijama, na ovim kavezima, znači, pogotovo ako ne čistite redovno. Ako ne čistite redovno, ona se tepsija napuni i izmeta i tog njegovog urina, i taj urin se, kako da kažem, amonijak se diže gore, sam po sebi. I tako, dok je taj kunić u tom kavezu, taj amonijak sve ulazi non stop u nos i izaziva mu jednostavno to slinanje iz nosa. Za hranu sam pomenuo i, znači, vlaga.
redovno provetravati prostoriju kako bi što više svežeg vazduha ulazilo tokom dana. Ja sada trenutno ne provetravam, evo sada malo pre sam ugasio ventilaciju kako bi mogao da snimim klip, da nam jednostavno ne bi smetalo, ali ovaj su vrata otvorena i ulazi jednostavno svež vazduh. Ono što je druga stvar o čemu danas želim da pričam s vama, jeste taj šugarac. Dobio sam par komentara kako da ga leče ljudi i da li se meni pojavljivo. Naravno, pojavljivalo se na početku. Doduše danas, hvala Bogu, šugarca u ušima kod kunića nemam. Iz razloga zato što držim jako dobru higijenu i trudim se da bude higijena. To već i pominjem u dosta prošlih mojih videa, znači higijena kod kunića je jednostavno najbitnija. Znači prvo higijena, pa sve ostalo. Znači držim dobru higijenu i jednostavno gledam kada kupujem. Doduše uzimam i ja nekad rasplodni materijal, nije samo da proizvodim svoj, uzimam zbog osvežavanja krvi. Gledam i uvek pazim gdje uzimam taj rasplodni materijal, uzimam ga kod sigurnih i provjerenih proizvođača kunića. Ne uzimam negdje gdje mi je sumljivo, gdje se drže u lošim uslovima, jer jednostavno vi sa druge farme kada donesete kunića može da vam napravi problem. Sam taj kunić može da bude zaražen da nema jednostavno indikacije neke da ima šugarac u ušima, ali se pojavi dok stigne kod vas i raširi na ostatak farme. Tako da jako morate da obratite pažnju jednostavno gdje uzimate kuniće i od koga uzimate kuniće. Dobio sam nedavno poruku od mog kolege iz Hrvatske, ovim putem ga pozdravljam, radi se o Ivici Mijatoviću, čovjeku koji se preziva kao ja, jednostavno nismo nikakvi rođaci, ali eto tako se potrefilo. Jedan sjajan momak i ovim putem ga još jednom pozdravljam. Kaže da je dobio šugarac, odnosno kupio je kunića kojeg je doneo u svoju farmu i taj kunić prilikom kupovine nije imao nikakve indikacije da ima šugarac u ušima. Uši su bile čiste i to. Jednostavno, kunića je uzeo vjerovatno na nekoj farmi gdje su kunići zaraženi i samo je to trebalo da probije. Posle par dana kada je kunića doneo, jednostavno je probio taj šugarac i zarazio mu preko 50 životinja. Pitao je mene kako da leči, ono što sam ja u nekim, da kažem, konsultacijama sa samim veterinarom, kada se meni ranije pojavljivalo i uspeo da rešim, a pitao sam ga čime da probam to da rešavam, on je meni davao jednostavno neke, da kažem, kako bi rekao, injekcije na bazi gvožđa. Zašto na bazi gvožđa ga nisam pitao puno, uglavnom je posle 2 do 3 dana te krasti su krenule da otpadaju, da se kunići čiste od toga i generalno je bilo da prođe kroz 2-3 dana. Ono što su pominjali po dosta grupa da jednostavno sipaju i ulje i ne znam ja šta sve, jestivo ulje. Još mnogo stvari, ja to stvarno nisam probao sam to da lečim kada sam ranije imao to sa tim injekcijama i pokazalo mi se uspješno. Generalno to se pojavi kada sa druge farme donesete kunića koji je zaražen, naravno on ne pokazuje to, ali se već posle nekog određenog perioda pokaže. Tako da, moj vam je savjet kada uzimate kunića sa nekih farmi, dobro provjerite kakva je ta farma, da li se vodi dobra higijena, da li je to uredno. Na svakakim farmama sam bio i video preko interneta kako ljudi drže kuniće i prljavo je to sve i jednostavno ne znam, kažu nemaju bolesti, ali svaka čast, mislim, ja ne volim jednostavno da vidim prljavo. Volim kada je sve čisto, gledam da svako jutro saperem limove, da redovno bar 2 puta nedeljno gledam da brenerom prođem, da spalim te kaveze, da bi sve jednostavno bilo čisto. Čak i beton prođem sa brenerom, jednostavno ne dozvoljavam da bilo šta prepustim slučaju. I ono što imam jednu te istu garderobu koju donosim ovdje i tu oblačim garderobu samo za farmu, isto tako obuću. Ono kad mi dolaze ljudi na farmu gledam da im dam nešto što će prezuti, jednostavno da se ne uvuče nešto u farmu, jer ne mislim niko da je jednostavno zaražen, ali može svakako da donese. Tako da, ja se nadam da sam vam u današnjem klipu pomogao nekima koji imaju problem sa tim slinjanjem, znači obavezno da iako imate tepsije, ne kažem vam da sad morate da menjate kaveze, ali barem te tepsije svaki dan da se operu, da se dobro pod mlazom onako i stresu i operu kako ne bi smrdelo i dizao se amonija gore, hranu da se proveje, da jednostavno kunić tu prašinu ne uvlači u nos, čim je uvuče on će izirirati sebi nos i odmah će šmrkćeti i
udarit ćemo sline na nos. Tako da, to bi bilo to. Ja se nadam da ste uživali u današnjem videu. Malo kraći video, stvarno nema mnogo vremena, ali to bi bilo to. Ostanite da pratite naš kanal, šerujte klipove, komentarišite, lajkujte, pišite mi dole u komentarima ako imate neke probleme. Uvek ću biti rad da pomognem svakome, iz tog razloga je pokrenut naš kanal. Nije ono što neki misle da je pokrenut samo zbog marketinga i nekih stvari, da bi ja prodavao kuniće prodajem i bez igde ikoga, i dosta sam ih prodavao, kanal je isključivo napravljen da se radi na edukaciji, naravno i da pišete komentare dole da pričamo o nekim stvarima što su vezani za sam uzgoj kunića. Tako da, to bi bilo to, ja se nadam da ste uživali, ja sam bio Sloba, vi ste bili na kanalu Farme Kunića Mijatović, mi se vidimo do nekog narednog videa, pozdrav!